Ćao, ja sam Duša i ne pijem kafu, danas je subota i svi znate šta to znači. Pošto ja ne znam. Osetio sam bukvalno neko nadahnuće danas i seo sam potpuno nespreman, mislim, pogužvan, vidi. Bez skripte, bez kućeta, bez mačeta da snimim video. Tako da, dozvolit ćete mi da vam predstavim jedan od najlepših stripskih crteža, ali objektivno najlepših. Živa smrt, koja je pa veća od mene. Mada to baš i nije mnogo teško. Ali prvo da malo popričamo o šrafuri, drvorezu i bakropisu. Koliko se prefinjeno osjećam dok izgovaram ove reči, jebate. Šrafura je suštinski crtanje paralelnim linijama, kao na primjer u Živoj smrti. Vidi. A crtanjem linija različite debljine i njihovim ukrštanjem dobija se dubina, senka itd. Doživjelo je procvat u 15. i 16. veku samim postojanjem Albrehta Dürera, koji mu ga je toliko dao po drvorezu da ja mislim da nisu pohlepne korporacije krive za uništavanje amazonske prašume nego bukvalno Dürer. 1-2 veka nakon Dürera pojavio se Gustave Doré, iako ilustracije koje će se pojavljivati tu negde na ekranu nisu poznate, najljubaznije bih vas zamolio da pročitate Danteovo mesto na kojem završavaju svi ljudi koji nisu subscribe-ovani na ovom kanalu. Neko ima nešto sa ovim šrafiranim crtežom što mi izaziva bukvalno divljenje i jezu. Ustavio sam bukvalno ceo dan da gledam ove šrafirane crteže i da zaboravim na obavezi i fiziološke potrebe. Sad se konačno brzinski selimo u 21. vek. Alberto Varanda dobija zadatak da viktorijanski sci-fi scenario Oliviera Vatinea pretoči u šrafuru. Disclaimer. Na kraju ovog stripa ima neki intervju u kom se pominje neki roman, ali bez ikakvog konteksta, tako da je ovo moguća adaptacija neke knjige. Tako da ako išto znate o tome, napišite dole u komentaru. Naređujem vam. Idemo na Mars. Čovječanstvo je odavno napustilo Zemlju i nastanilo se na Marsu, dok je nekolicina krijumčara i dalje aktivno na Zemlji i trguje zabranjenim predmetima, poput starih knjiga. Tokom jedne misije iskopavanja, 10-godišnja ćerka glavne krijumčarke tragično gubi život i njena majka zapošljava kontroverznog naučnika sa Marsa kako bi po svaku cenu vratila devojčicu. Ovi ljudi su opčinjeni 19. i 20. vekom naprosto. Živa smrt bukvalno vrišti Mary Shelley i Lovecrafta. Odeća, prostorije, čitav setting su viktorijanski, a radnja se uglavnom odigrava u rekreiranom Neuschwanstein zamku, uspeo sam iz prve. A povrh svega, sve je odrađeno u ovoj šrafuri koja neodoljivo posjeća na Gustava Dorea. Iskr. Nekako baš i ne vredi pričati o scenariju jer je poprilično mediokritetan. Tako stvarno ne nameravam da mu posvetim previše pažnje. Reći ću i to da sam scenaristi inicijalno hteo da bukvalno pozovem policiju jer je lik za ovako grandiozan crtež napisao nešto ovako abitno. Ali sumnje u adaptaciji romana su i dalje tu, tako da sam malo oladije. Dao sam taj neki mid-sinopsis i to je otprilike sve što je potrebno da znate. Kapiram da su imali, brate, neki točak sreće i bili u fazonu kao ajde da vidimo koje ćemo prežvakane motive da koristimo danas i bukvalno su usvojili ultimativnu nagradu. Da! A povratak korenjima, potraga za zaboravljenim znanjem, napuštena zemlja, da, borba protiv smrtnosti, bukvalno cijelo društvo to. Mislim, nije scenarij uopšte dosadan kao takav, vrlo je zapravo pitak. I bukvalno nema nekih nejasnoća prevelike kao što to recimo poštovalaci Lovecrafta vole da rade, kao što voleo i on sam. Jednostavno je potpuno neoriginalni spaj, a bukvalno sve čega autor mogu da se seti, a da ima veze sa 19. vekom. Ali crtež, ljudi. Možda sam ja samo previše subjektivan. A meni su neki detalji u Živoj smrti da se bukvalno usereš. Zapitaš se kako nešto ovako može da postoji. Nekako se vidi da se Varanda pomalo hvalisao, ali s punim pravom. Staklene čaše, sveće, silan krš po prostorijama. Sve on to nama lepo išrafirao da možemo da sednemo i zaboravimo na obavezi fiziološke potrebe. Uspeo je čak i ona Lovecraftovska kosmička čuda da učini zanimljivim, što je vrlo ozbiljan zadatak sam po sebi. Ocena će biti malo upitna, ali ja ću Živoj smrti zvanično dati 4 šoljice. U stvari, znaš šta, nek bude 3,5, ajde, ide život. Mislim, scenario suštinski nije loš. Mislim, nije Zagor. Ali je stvarno velika šteta što je ovoliko kvalitetan, do jaja crtež iskorišćen za ovako neku min priču. Ja ću se, rad mi se bude išlo u muzej, sigurno vraćati Živoj smrti još mnogo puta. A vi me slobodno iscimajte za neki basket ovih dana, mislim, doći ću do balona, nije frka. Ć!